Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je dr. Borislav Antonijević, lekar, jedan od osnivača pokreta Mi snaga naroda, profesor dr. Branimir Nestorović i kandidat za gradonačelnika ove liste na beogradskim izborima. Boro, dobro mi došao. Bolje te našao, Aco. Pomaže Bog. I Hristos vaskrese. Vajstinu vaskrese. Boro, sad malo je nezahvalno pričati o rezoluciji o ovoj Ujedinjenim nacijama, pošto još ne znamo u trenutku kada ovo snimamo šta se tamo desilo, dakle šta je izglasano, ali bilo kako bilo. Zašto sada i jednostavno zašto uopšte? Šta više oni žele od nas? Pa, Vaco, ja to gledam kao element prisile. Vide da ne ide sve onako kako im je obećano i onako kako bi oni hteli i onda pokušavaju da nas prisiljavaju. Mislim, svima je njima jasno da to nema veze s mozgom. I plašim se da će da otvore Pandorinu kutiju sa izglasavanjem te rezolucije, zato što vidim da je Rusija spremna da podnese zahtev isti za donošenje rezolucije o izvršenom genocidu nad ruskim narodom u vreme Drugog svetskog rata, pa onda ćemo se mi priključiti podnošenjem zahteva za donošenje rezolucije nad srpskim narodom od strane Hrvata za vreme Drugog svetskog rata. Meni nije nikada bilo jasno zašto to nije nikada usvojeno, odnosno potpuno mi je bilo impresivno da je takav predlog odbijen u Narodnoj skupštini Republike Srbije i onda se ja pitam ko su ljudi u Narodnoj skupštini Republike Srbije koji odbijaju da izglasaju nešto što se desilo. To nije nikakvo ni pozivanje na mržnju, to nije ni govor mržnje, to nije ništa. Nismo mi pravili te zločine u Drugom svetskom ratu monstruozne, nego oni. Zašto bismo mi to poricali, zašto bismo mi to stavljali negde sa strane i tako dalje. Nisu Rusi pravili monstruozne zločine nad ruskim narodom u vreme Drugog svetskog rata, nego Nemci. I mislim da ćemo morati konačno da zovemo te stvari svojim imenom. Nisu nacistički zločini, nego nemački. Nisu fašistički zločini, nego mađarski. Znači, pričajmo, bre, ljudi, jezikom da ljudi razumeju sve. Niko ne satanizuje te narode i niko ne kaže da je to opšta odlika tog naroda. Imam dosta prijatelja iz Hrvatske koji se zgražavaju i nad nekim narativom koji se sada sprovodi, a da ne pričamo o tome koliko se zgražavaju nad poricanjem žrtava Jasenovca i tako dalje i tako dalje i kako se komentariše i to što se dešavalo za vreme Drugog svetskog rata. Mislim, mi to ne pamtimo, naravno, nismo rođeni bili, ali bilo je i ljudi koji su to preživeli i svedočenja i sve se zna. Bilo je ljudi koji su preživeli mađarske zločine za vreme Drugog svetskog rata, ali to se sve lagano se nekako ćuti. Pa dobro, ljudi, to ste radili. Ali bitno je samo da se srpskom narodu imputiraju stvari koje nama nisu svojstvene, koje nikada nisu bile i nisu. Mi nismo taj tip ljudi. Nisu Hrvati pravili zločine samo za vreme Drugog svetskog rata na teritoriji Hrvatske, nad srpskim narodom. I Nemci dobro pamte njihove postupke i njihove monstruozne zločine u vreme Pruskog rata. I tamo postoje ti spomenici na kojima piše: sačuvaj me Bože
Kuge i Hrvata. Zato što to što su oni radili, to njima nije bilo. Znači, nešto nije u redu sa tim ljudima. Neverovatno. Ali dobro, šta je tu je? Mislim da je, da se vratimo na početak, da, ovo je neka mera pritiska na nas da pristanemo do kraja na sve i nećemo pristati. Da li će rezolucija biti izglasana? Mislim, ovo su probali već jednom Englezi da urade, pa je Kina je bila uzdržana, naravno bratska Rusija je stavila veto. Sada ovde nema pravo veta zato što ova rezolucija nije obavezujuća. Nije obavezujuća, ali ostavlja gorak ukus kada se izrekne i kada se kaže da je izglasana. I ja ne mogu da pozovem sve te ljude koji su u savetu. Mislim, neće oni mene čuti, neće meni slušati, ali možda će se nekada zapitati ako budu napravili grešku, zašto su napravili tu grešku, da li je to politička odluka, da li je to moralna odluka. Ne treba optuživati nekoga za nešto što nije urađeno da bi se dobili neki politički poeni ili nešto se postiglo. Treba se truditi, raditi onako kako treba, raditi ispravno, pa makoliko to nekome da se ne sviđa ili makoliko da bi suprotna odluka nekome odgovarala. Ako ta odluka nije ispravna, odluka nije ispravna i to je kraj. Evo, baš je bio neki dokumentarac na televiziji sinoć o tome šta je rađeno Srbima u Podrinju i to su strašne stvari. Mislim da je to ponavljanje Drugog svetskog rata. Ono što je Naser Orić radio može da se nazove da je kopirao Luburića, Pavelića, bilo kako bilo. Kako može da se tako jedan narod, mislim, da se označi da je počinio genocid, a tamo gde nije imao vlast, nema ga više. I tamo gde nije njegova vojska, nema ga više. S druge strane, evo kad pogledamo, ja ću sad da kažem kao demograf, kao neko ko je studirao demografiju, vrlo jednostavno. Znači, pogledajte popis stanovništva u Srbiji 1991. i 2023. I pogledajte popis u Hrvatskoj 1991. i 2022. ili 2023. kada je već bio. A da ne pričamo o popisima s početka 19. Da. veka. Ali sad, evo, samo od pre rata i sada. Znači, Srbija je sačuvala etničku heterogenost tamo gde su bili pre ovih ratova u bivšoj Jugoslaviji, Hrvati, Mađari, Bugari, Albanci, Bošnjaci, Muslimani, kako god, svi su tu. A pogledaj Hrvatsku, pogledaj Bosnu i Hercegovinu, dakle, pogledaj Sarajevo, pogledaj Mostar. Oni su sproveli najbrutalnije etničko čišćenje na tim nekim prostorima. I to je neverovatno. To nisu podaci koji se kriju, to su javno dostupni podaci. Znači, svako ko hoće to da proveri, može da proveri. Ali ljudi to neće da provere zato što znaju da će istina biti bolna i znaju da će istina da ospori sve ovo što oni pokušavaju da urade. Ali istorija će da pokaže svoje. Mislim da je došlo vreme, Aco, da se malo mi više angažujemo i da mi malo budemo više agresivniji u prikazivanju činjenica, da prestanemo da praštamo, pošto je poznato da je Srbija sve ratove dobila na bojnom polju, a izgubila ih za stolom. Da moramo da shvatimo da bitka traje ne do momenta kada je proglašenje da je gotova, nego bitka traje do momenta dok na bojnom polju ima bilo koga. Pa je nebitno da li je bojno polje bukvalno bojno polje i rovovi ili je bojno polje pregovaračka sala i tako dalje. Znači, mi moramo da shvatimo da više ne smemo da dozvolimo ovo i da nema potrebe da budemo džentlmeni, da popuštamo, idemo do kraja, sve dok je istina ispred nas, ne može nam niko ništa. Bog je sa nama. Jedna od istina takođe je i ovo što se dešava, dakle ovo naše laviranje između
dve vatre kada je u pitanju ovaj rat i sve ovo što se dešava u svetu, ali koji je tvoj stav oko nekih stvari? Da li, evo sada mi pozivamo Rusi i Kineze da nam pomognu, bio je tu kineski predsednik i to je, ne možemo da se ne služimo da je to dobra vest, ali zašto onda posle toga dolazi Kuleba u Beograd i supruga Zelenskog? Znaš šta je, kada imaš dve stolice i kada ne možeš da se odlučiš koja ti je udobnija ili koja ti više priliči, onda ti sediš na dve stolice. Znači, da li možeš da veruješ kakvo je to nipodaštavanje vrednosti dolaska predsednika najmnogoljudnije zemlje sveta i slobodno možemo da kažemo jednoj od najvećih svetskih sila i posle toga dovodiš u goste suprugu Zelenskog. Ja ne razumem uopšte zašto je njen dolazak uopšte trebao da bude ispraćen, osim ako to nije deo nekog programa da se pokaže opredeljenost. Jer i mi smo bili svesni da je, da je na onom sastanku ministar Vesić rekao da mi osuđujemo napad Rusije na Ukrajinu i da je Srbija uz ukrajinski narod. Je li tako? To je bilo na onoj konferenciji koju smo svi gledali zgranuto. I sad je ovo isti takav potez. S tim što je nije u posetu došao predsednik Ukrajine, nego je došla žena predsednika i dobila je medijsku pažnju, samo što do duše moramo da priznamo nije onako blokiran grad, zato što se nije osetila opasnost po gosta, kakva se osetila, odnosno kakve bi posledice mogle da budu da se bilo šta loše desilo kineskom predsedniku, što ja ne vidim razlog da se desi, osim ako nije instruisano sa neke strane ovde, stvarno protiv njega ne verujem da ima iko išta. Mada nikad se ne zna, bolest je čudna, ali da se to uradi bukvalno u roku od dva dana, da se objavi i obelodani njena poseta ovde, pa šta ako je ona došla? A izvinite, ko je ona u stvari? Ne razumem uopšte. I sad to ide, kao idemo farsa, kao zato ona je došla, ona je obišla. Šta je obišla? A šta ona zna uopšte? Da li zna isto ko što zna njen suprug, da glumi, ili zna nešto više. Ali dobro, nema veze. Znači, to je takav način politike. Idemo, sedimo na dve stolice, pa da vidimo koja će da nam se izmakne. Se plašim samo da se ne izmaknu obe. Jer ova druga na koju pokušava da sedne, nisam baš nešto siguran da je sigurna. Jako je na klimavim nogama. Dobili smo poziv da idemo na summit BRICS-a. Naravno. Da li će otići neko tamo? Inače, to su samiti gde dolaze uvek najviši zvaničnici, znači predsednici. Ja se iskreno nadam. Plus što je u Rusiji. Ja se iskreno nadam da će, da će se odazvati pozivu, a nadam se da ako oni budu prepoznali nevoljnost, neodlučnost, da će znati da ovde ima i voljnih i odlučnih da se priključe samitu BRICS-a i da se priključe BRICS-u uopšte i da ima dovoljno onih koji prepoznaju drugi pravac kojim treba da se kreće Srbija, a ne ovaj dosadašnji. Šta možeš da nam kažeš? Evo sad polako možemo da ulazimo u ovu temu vezanu za našu unutrašnju situaciju. Evo, rekao sam, ti si kandidat za gradonačelnika Pokreta mi snaga naroda, doktora Nestorovića. Dat je na 99 godina prostor generalštaba koji je stradao u NATO agresiji firmi Zeta Donalda Trumpa, Jaredu Kushneru. Kod nas je počelo da se priča da će tu biti memorialni centar. Međutim, ja sam u američkim medijima saznao da će tu u stvari da se gradi hotel. Kako to ocenjuješ? Nemam ništa protiv Zeta Donalda Trumpa. Ne poznajem čoveka. Imam mnogo protiv onog što se dešavalo 99. godine, postupak kojim smo napadnuti, bombardovani i tako dalje. Ne bi mi bilo neobično da na
ruševinama nečeg, oni podižu mesto za uživanje. Oni su to uradili u Americi na kostima Indijanaca i na njihovoj krvi su gradili svoje domove. Nije neuobičajeno. Neuobičajeno je zašto smo mi to dozvolili i zašto mi to dozvoljavamo. Ugovor je potpisan. Da li će oni to raditi, to ćemo da vidimo. Polako. Nisam siguran da će to baš tako proći kako se misli. Čuj, nismo smo dali na 99 godina. Pa jel mogu oni nama da daju nešto na 99 godina, recimo na Manhattanu? Ili u Vašingtonu, neka nam daju neku lokaciju na 99 preko godina. Preko puta State Departmenta. Recimo, da. Preko puta State Departmenta da nam daju neku onako lokacijicu, ne moraju da nam poklone, neka nam daju na 99 godina i mi ćemo da im se zahvalimo, nema problema. Pa onda da dođemo i da kažemo. Kaže, ima onaj poređenje. Kaže, uzmi tanjir, kaže, uzmi, baci ga na pod. Baciš ga. Šta mu se desilo? Pa kaže, razbio se. Sad mu se izvini. To oni rade. Znači, prvo su nas sramno napali, mimo odluke Saveta bezbednosti. Znači, počinili su vandalski čin i najgrublje kršenje međunarodnog prava. Tako. I sad kršitelji, zločinci, dolaze da ti se smeju u lice tako što ćeš ti sinu neke popularne ličnosti iz Amerike dati. Pošto me ne interesuje čiji je sin. Druga stvar, to mesto je spomenik. Znači, čak ni naši veliki prijatelji Rusi da dođu i da kažu, evo mi hoćemo tu nešto da zidamo, izvinite, ne možete da zidate na mesto spomenika. Osim ako nećete da ozidate spomenik. I ako hoćete tako da nam pomognete, jer smo evidentno u lošoj situaciji, jer mora da se kupi još 100, 200, 300 skupih automobila, još 20-ak, 30-ak kuća po Maldivima, Londonima i tako dalje. Nemamo vremena da odajemo počast žrtvama monstruoznih dešavanja. Znači, nisam siguran da će da se tu išta gradi od strane njih. Mislim da će ipak ti ugovori malo da se pobrkaju. Ne znam, to je moje mišljenje. Da, i znamo da su neki čak koji su i na političkoj sceni govorili da neće dozvoliti fizički da se tu išta gradi, da će sprečavati dolazak i mašina i ljudi koji, čak i ako se odluče da krenu u raščišćavanje i rušenje te zgrade, odnosno toga što je ostalo od zgrade. Ne bi me čudilo da se konačno probudi. Poznata je osobina srpskog naroda da se buni i budi samo u kriznim situacijama. Ovo je sada krizna situacija. Ova rasprodaja države, rasprodaja državne imovine, poklanjanje državne imovine, davanje u bescenje, ovo samo podcenjivanje koje se odigrava u ovoj državi godinama, ja mislim da će morati da prestane i da će narod reći dosta. Tako da, ne znam šta da kažem, ne znam šta da prokomentarišem uopšte. Meni je jako žao što Srbija nema predsednika. Ja bih voleo da Srbija ima predsednika. Srbija ima predsednika stranke. Srbija nema predsednika Srbije. Jer da Srbija ima predsednika Srbije, ne bi predsednik Srbije učestvovao u promociji stranke. Kao da su svi građani Srbije članovi jedne stranke. Ako su svi građani Srbije članovi jedne stranke, onda nema potrebno ni da budu izbori. Svi su za njih i to je u redu. Ali, nažalost, to nije tako. Oni vladaju Srbijom sa manje od 20% glasačkog tela. I to koaliciono. Nisam siguran kada bi se izveli onako baš precizni rezultati i kada bi se sproveo proces glasanja i proces izbora onako kako treba, ali doći ćemo i u to vreme da će se proces izbora sprovesti onako kako treba, bez straha. Vamo u Beogradu 32.000 ljudi radi. U gradu Beogradu, gradska uprava, javna preduzeća, ne, 32.000 ljudi. 32.000 ljudi puta 4, 130.000. Znači, 130.000 ucenjenih ljudi da idu da glasaju.
tu već počinje nepravda. Da ne pričamo o ovom idiotizmu u medijima gde niko ne može drugi da se pojavi osim vladajuće stranke. Da ne pričamo o ovom kićenju grada Beograda, znači više grad Beograd okićen ovim parolama i plakatima Beograd ne sme da stane nego kada je dolazio predsjednik Si. Znači, neverovatno što vi ljudi sutra, rade. Beograd sutra. Znači, da li se neko, da li se neko pita koliko to sve košta? Da li se neko pita odakle njima novac za to? Čije bre pare oni troše? Šta je bre ovo? Čije se pare to razbacuju? Razbacuju se pare građana Srbije. I to mora da prestane, bre. Znači, mora da prestane ova politička javna kuća. Mora da prestane ovaj politički teror. Mora da prestane i da se vrate osnovna načela demokratije za koju se pozivamo da smo takvo društvo. U sred raspisanih izbora za gradsku skupštinu, posle 15 dana ili ne znam koliko tako beše, su raspisali lokalne izbore da bi kao učinili opoziciji. Koga bre lažete vi ljudi? Da ne postoje laži, da li bi oni imali o čemu da pričaju? Pošto oni samo laži izgovaraju, za njih ne postoji više ništa. Oni su se izgubili u obmanama naroda i u obmanama svih. Znači, ovo je neverovatno. Znači, ti sad staneš i kažeš, čekajte, stvarno, jel vi vidite šta radite? Mislim, bio si svedok da su nam uzimali overitelje, znači zakazano overitelje, zakazano sve. Evo da pozdravimo sve overitelje iz opštinskih uprava i da pozdravimo sve notare, samo da znate, sve dokumente čuvamo, sve što ste uradili čuvamo i svi će biti procesuirani. Ovo nije pretnja, ovo je obećanje. Znači, postoji zakon i zakon važi za sve. Ne može zakon da se primenjuje selektivno. Na tebe se primenjuje na jedan način, na mene se primenjuje na drugi način, jer to onda nije zakon, to je diskriminacija. Ne može nama da bude odbijena lista u Novom Sadu zato što je neka budala stavio 21. na listu samo njemu poznatih razloga, osim ako nije namerno. Ja ne znam uopšte kako da objasnim takve postupke. Ali ne može ta lista da bude odbijena, da bude prihvaćeno 17 drugih listova SNS-a, lista SNS-a koje su imali isti taj odnos. Šta je neko sada poremetio? Šta sad neko ne daje pravo ženama zato što je stavljen jedan više? Žene nisu zastupljene 40%, nego 38,6%. A na ostalih 17 lista gde je isti takav odnos, te su liste prihvaćene. Ne mogu nama da se ne prihvataju liste jer mi nemamo moć da se pojavimo po medijima N1, Nove i tako dalje. Ne mogu. Mi ne možemo se pojaviti više nigde. Mi trebamo da molimo za gostovanjem. Nećemo da molimo mi ni za šta. Ne moramo da se pojavljujemo nigde. Narod zna. I ti koji znaju, znaće šta trebaju da urade. I još jednom da im ponovim obećanje, doći će vreme kada će svima biti žao zbog svog nečasnog ponašanja. Doći će vreme procesuiranja kada ćemo pozvati i reći, a zašto ste ovo radili? Pa kaže, naredili su nam. Pa to što su vam naredili, a vi poslušali nešto što je mimo zakona, ne opravdava nikog. Isto kao što ne opravdava onog nemačkog vojnika koji je radio na ventilu za puštanje gasa u gasnim komorama i njemu su isto samo naredili. Nije on to radio jer je on to voleo da radi. Ma ne, on je samo poštovao naređenje. Poštovanje naređenja neispravnih je zločin. Poštovanje naređenja koja nisu po zakonu je kršenje zakona. Svako kršenje zakona treba da bude sankcionisano. Onoga momenta kada više ne bude bilo zaštićenih. Tog momenta će ovaj narod da progleda i tog momenta će početi da se živi mnogo drugačije. Da li ćemo biti bogatiji? Nećemo. Ali ćemo biti zadovoljniji jer znamo da ako neko napravi neku grešku prema vama,
da mu neće pasti na pamet da je opet pravi, osim ako nije mazohista, pa uživa u kažnjavanju. Ovo je nečasno. Ovi izbori koji su zakazani, smanjenje roka za raspisivanje izbora sa minimalnih 45 na 30 dana, a svi znaju da 3 nedelje pred izbore potpisi moraju da budu predati, predate liste, formirano sve. Da li neko zna kako izgleda staviti 1000 imena sa adresama, matičnim brojevima, sa imenom, prezimenom overitelja, opštinom overitelja, gde se nalazi, sa imenom, prezimenom čoveka koji je došao da da potpis, kako izgleda to spakovati u listu i ne napraviti grešku? Jer ako imate jednu grešku, lista će vam biti vraćena. Zašto je taj izborni proces napravljen tako da nekome odgovara? Jedan potpis koji je neispravan obara celu listu. SNS ni jednu listu ne bi trebao da ima da je prošla i prihvaćena, jer na svakoj listi imaju, siguran sam, 50% potpisa koji nisu skupljeni po zakonu. Nije potpis skupljen po zakonu tako što ti doneseš ličnu kartu, a overitelj ti overi. Potpis je skupljen po zakonu kada građanin lično dođe sa ličnom kartom, tog momenta mu se očita lična karta. Sve to lako može da se proveri. Svaki čitač lične karte ispisuje ukoliko je sati lična karta očitana. Svaki čitač lične karte ispisuje datum kada je lična karta očitana. Znači, ako si spremio potpise ranije, ti si lične karte očitao ranije. Ako nema datum na čitaču lične karte, da vidimo koji to datum ne ispisuje, koji to čitač ne ispisuje datum. Oni su, bre, pokvarili, Aco, program za čitanje ličnih karata. Ja mislim da to nije slučajno. Lična karta u Republici Srbiji se čita kombinovano ćirilično-latiničnim pismom. Da li je tebi to normalno? Ime i prezime se na ekranu pojavljuje ćirilicom, adresa stanovanja latinicom. Šta oni proveravaju našu pismenost? Mi smo stvarno poznati po tome što možemo da čitamo jedan tekst koji je ispisan ćirilično-latiničnim slovima bez ikakvih problema. Ali to ne ukazuje da to treba da se tako radi. Znači, sve živo što rade, rade pogrešno. Ljudi, da li primećuju oni koliko stvari rade pogrešno? I onda nas pitaju šta biste vi promenili. Sve, bre. A kako biste promenili? Pa vratili bismo na normalu. Zašto? Zato što znamo kako treba da izgleda normalno. Sam znaš kako je teško skupiti potpise, neki su skupili za jedan dan i tako dalje. Gomila tih ima nekih lista koje, za koje ljudi potpisi, prvi put čuju. A co, potpisi mogu da se skupe za jedan dan? Ne, mogu da se skupe, znači, ako imaš ove notare, ako imaš opštinske ove overice. Tako je. I tako dalje. Ako imaš tu to što ti je administrativno potrebno, a moraš i da imaš ljude koji će da dođu. Evo vidi ovako, ono što si rekao, da recimo dođe. Recimo potpisi, ajmo da kažemo, ajde opština Voždovac, opština Novi Beograd, to su opštine gde, opština Palilula, gde treba 1000 potpisa. Znači, potpisi mogu biti skupljeni za jedan dan, pod ovim uslovom. Ako si na 5 različitih lokacija imao po jednog ili dva overitelja, i ako si spremio ljude da u kolonama dolaze od ujutru do uveče, da strpljivo čekaju u redu, to bude neprekidno, da bi overili, da samo rade sve vreme. Tako, da. Znači, overitelj ne može da overi više od 200-250 potpisa dnevno. Ne može, fizički ne može. Sad ovaj kaže kao, ne može. Ne može, druže. Pa dok očita, dok proveri da li sve dobro popunjeno. A da ne pričamo, zamisli da ljudi dođu na lokaciju i da trebaju da popune čitko ona dva papira. Dva primerka, da. Znači, prosečnom građaninu Srbije, prosečnih godina, ne pričamo o najstarijoj populaciji kojih smo imali mnogo. Ajde, pričamo o ljudima
koji su do 50 godina starosti, znači kojima se ne tresu ruke, koji vide dobro i tako dalje i tako dalje, njemu treba da popuni onu prijavu pa... Poko 5 minuta. Pa nema, vidi to da piše, ne treba napravi grešku, ako napravi grešku, gotovo. Ajmo ponovo. Ali ajde da kažemo 5 minuta. I da sačekaš dok ovaj overitelj ili notar to upiše, to je još 2, 7. Tako? Ali ajde, nema veze, ljudi popunjavaju i onda idu u kolonama kod notara. Za svaku overu neka treba, ajde, 2,5-3 minuta. To je 20 na sat. 200 overa, ne moramo tako, ajmo lakše ćemo, 200 overa po 3 minuta, 600 minuta, 10 sati. 10 sati. A mi smo dobijali maksimalno, mislim, overe od 10 do 18, 8 sati. Znači 2 sata fali. Ali ima još jedan uslov. Taj overitelj ne sme da ustane od stola. Ne sme da se pomeri, ne sme da popije kafu, ne sme da doručkuje, ne sme da ruča, ne sme da večera, ne sme da napravi pauzu, ne sme ništa. Znači, ne može, bre. Koliki je broj overitelja u gradu Beogradu? Koliko ih ima? Oni su dali izveštaj da su sakupili 19.000 potpisa. Sram ih bilo, bre. To je ono što je malo pre rekao. Da ne postoje laži, oni ne bi imali što da kažu. A šta će, koliko, 19.000? Pa 19.000 potpisa su skupili za neophodnih 3.000 za grad Beograd. Demonstracija sile. Kao oni su strašno organizovani. Oni su strašno organizovani jer su ljude zaplašili i dalje ih plaše. Naši analisti prete da će dobiti otkaze, da im deca neće biti primljena na posao. Svašta pokušavaju i svašta rade da bi ih sklonili sa liste. Ljudi, čega se vi plašite? Pa nismo bre mi babaroge. Mi smo samo oni koji više od 20 godina rade u ovom sistemu, u svojoj struci i znamo kako treba. Ovako kako oni rade, definitivno ne treba. Oni se plaše da će početi da se radi kako treba. Oni se plaše da će neko objaviti spisak svih ljudi koji su kupili diplome na teritoriji Republike Srbije imenom i prezimenom. Toga se plaše, pa i treba da se plaše. Ja se ne plašim da će moje ime biti na tom spisku. Ne plašiš se ni ti. Ne plaši se niko sa naše liste da će njegovo ime biti na tom spisku. Zovu me ljudi i kažu, čekaj, je li realno da vam je onakva lista? Ja kažem, kakva? Pa kaže, si vidio stručnu spremu? Jesam. Pa što vam je to čudno? Šta neobično vam je da se na jedno mesto skupilo 50-60 inženjera, lekara, advokata, pravnika, politikologa, ekonomista? To vam je čudno, jel? Zašto vam je to čudno? Po ovaj grad sa 1.600.000-1.700.000 stanovnika, koliko sad trenutno ima Beograd, jer pobegoše svi živi. Pa ima bre 50.000 ozbiljno visoko obrazovanih ljudi. Ozbiljno visoko obrazovanih ljudi. Ako neko misli da ima više, nažalost nema. Jer ne računamo visoko obrazovane, ove što su kupovali diplome na trafici, Sega Mega storovima i tako dalje i tako dalje. Njih ne računamo visoko obrazovane. Oni samo sebe nazivaju visoko obrazovanima. Najbliže su visokom obrazovanju bili kada su stali na semaforu pored fakulteta. Tad su najbliže bili fakultetu. Što kaže onaj kao, kuku, šta sam uradio? Ovi kaže, šta je bilo? Izgubio sam diplomu. Kaže, pa kakve veze ima? Kaže, kupit ćeš drugu. Pa znam, ali ne znam koju diplomu. Ne znam šta sam završio, bre, jaoj, šta da radim? A već se negde prijavio. Imali smo predsednika koji nije znao da odgovori na pitanje šta je završio i šta mu je bio diplomski rad.
Ne, a najgore, najveća je fora bila što je valjda u diplomi pisao datum taj dan kada je bio u Moskvi negde. Znači, ne znam, ko zna da li je to tačno, ali i to će, Haco, to će jednom da se sve obelodani. Ja ne znam, da li će te ljude biti sramota? Majke mi rođene, znači sada sediš i pitaš nekog, izvini, možda mi samo objasniš, zašto si ti kupio diplomu? Da li znaš koliko imam prijatelja koji nisu fakultetski obrazovani? Da li ti imaš, da li ti misliš, da li bilo ko misli, o njih ćemo da pitamo, da li oni misle da ih ja manje cenim zbog toga što nisu fakultetski obrazovani? Da li su oni manje vredni ljudi ako nisu fakultetski obrazovani? Aco, sedeo sam par puta sa nekim grupama zemljoradnika. Ono što sam čuo od njih i ono što su oni pričali i kako su oni pričali. Srpska akademija nauka i umetnosti bi se postidela. Posebno ova danas. Dobro, ova danas se stidi kada bi došla deca. Pa oni treba da se stide, stvarno. Jer ne sećam se kada je Srpska akademija nauka dala neku preporuku. Nego rekli su nam kao, nemojte da ih napadate, nemojte, znate, nemojte. Da, ajde, važi, nećemo, ajde, ajde, dedice, tamo sedite i uživajte. Imate vašu stoličicu, vašu kaficu, to primetite, 300, 400, 500 hiljada, ne znam koliko primaju pojmana. Ne znam zašto služe uopšte. Znaš li koliko sam puta i šta sam sve čuo od tih ljudi? Od narodnih mudrosti do njihovog sagledavanja situacije stvari, do rešenja kako bi oni to rešili. I njemu treba da kupi fakultet. Ne treba njemu ništa. Njemu treba samo da mu omogući što može da radi. Jer on ništa drugo neće. On ništa drugo neće. On hoće da radi, bre. On hoće da obrađuje svoju zemlju. On hoće da gaji krave, ovce, svinje, kokoške. Hoće čovjek da podrezuje voće, pa voće kad rodi da obere, da peče rakiju, da ugosti, da ide u goste, da ide na svadbu. Hoće, bre, da živi. Ova država ne da ljudima da žive. Država je krenula da ustrojava, da stavlja ljudima amove, da ne gledaju sa strane slučajno, jer ako vidiš nešto sa strane, a sa strane obično vidiš šta oni rade sa strane, oni ne rade ništa ispravno. Sve rade pogrešno. I tako mi non stop dajemo isti odgovor na pitanja šta biste vi promenili, mi kažemo sve. Sve bismo promenili. Probali bismo da radimo ispravno. I probali bismo da radimo kako treba. Zašto? Da naučimo decu kako treba da se radi. Zato što će oni da rade. Nećemo mi da radimo još dugo. Aco, ja još malo odluh u penziju. I neću u penziji da radim ništa. Neću da idem po ordinacijama i da zarađujem pare. Hoću da živim od penzije. Jer to je mnogo veliki zahtev. Jer mnogo veliki zahtev penzionera koji su radni vek proveli gradeći ovu zemlju. Da bar od penzije mogu da žive. A zašto ne mogu? Zašto penzioneri čekaju crkavicu koju će da im država pokloni, a koju će unuci da im vraćaju? Da li naši penzioneri znaju sve te poklone 10-20 hiljada dinara koje primaju od države, da to nisu lične pare nikoga od njih? Da je to novac s kojim se država zadužila. Novac koji mora da vrati. Novac na koji se plaća kamata. Pa se oni pitaju da li to tako treba. A zašto se ne pitaju zašto uopšte iko treba da im poklanja ono što je njihovo, jer se penzioneri pitaju koliko im je uzeto od penzija, a koliko im je vraćeno. Ja ne mogu da prihvatim da je srpski narod glup. Ne mogu da prihvatim. Zato što sam se mnogo puta uverio da to nije tako. Ali da je obmanut, po ko zna koji put, da je naseo na laži, po ko zna koji put, i da će se po ko zna koji put probuditi, podići kao Feniks iz pepela i izvojevati svoju slobodu i borbu za čast, hoće. Kao što si pomenuo plakate,
Tako isto imamo i grafite. Evo ovde kod nas je i ovako loša urbanistička situacija gde se nalazi naš studio. Zaista i ovde na svaka čast onima koji mogu da žive ovde. Na sve to imamo sad naružene fasade grafitima bojkot. Aco, sve to može da se reši, sve to može da se završi. Jeste, tu treba da se primene neke represivne mere prema tima koji fasade narušavaju, zato što interesuje me koji je motiv tog čoveka koji uzme sprej i išara nešto na fasadi. Ima mnogo tih radova koji nisu žvrljotine. Da, su umetnička, umetnička dela. Ostalo, da. Ali treba da li bi, mesto odrediti. Da li bi on prihvatio da mu takva slika bude u dnevnoj sobi u stanu? Znači, ako nešto ne prihvataš u svom prostoru, a zašto nešto radiš u zajedničkom prostoru? Zašto se namećeš? Zašto radiš nešto bez pitanja? Zašto? Zašto nanosiš štetu? Zato što zna da neće biti sankcionisan. Ali onog momenta kada taj koji ispisuje grafite bude uhvaćen, pa onda, recimo, pozoveš mu porodicu, pa pozoveš televiziju. Ne sumnjam uopšte da bi se televizija odazvala istog momenta. Pošto kod nas je generalno tendencija da se prikazuju non-stop neke ružne stvari. Pozoveš televiziju, pa ga izložiš javnom sramu, a onda neminovno, pošto mnogi su zaboravili šta je to sramota i tako dalje, onda krenu finansijske sankcije, pa ga nateraš ne da opere tu zgradu, nego mu daš da opere celu ulicu, on zajedno sa porodicom. Pa kada budu ribali, dok budu ribali, pa ono što ne može da se izriba, mora malo da se ode do farbare, pa malo da se kupi neka boja, pa to moraju da urade sami. I to da im bude onako deo društveno korisnog rada. Nije to problem. Aco, veruj mi da ovaj grad može da bude jako brzo čist. Sramota je što naše prelepe fasade nisu obnovljene. Ljudi su otkupili stanove. Neko je otkupio stan za neki veći iznos, a neko je otkupio stan za basnoslovno male pare. Svi su bili srećni što su postali privatni vlasnici stanova u kojima žive, koje su dobili od države. Znači, oni nisu te stanove kupili. Oni su ih otkupili od države za bedne pare. Ok, jeste, situacija je bila takva u državi, nije bilo novca, nema para. Ljudi su toliko ulagali u te stambene fondove i u redu je i da taj stan i dobije. I onda nikada mi neće biti jasno zašto ljudi misle da je stan samo njihov unutra, da zgrada nije njihova. Da ta fasada nema veze sa njima, da ta fasada ima veze sa gradom. Nema veze sa gradom. Ta fasada imala veze sa gradom dok je zgrada bila u vlasništvu grada. Onog momenta kada je zgrada prešla u privatno vlasništvo, tog momenta ljudi koji žive u stanovima imaju obavezu da održavaju i da ne narušavaju estetsku vizuru grada Beograda. Znači, ja ovime pozivam sve stanare zgrada čije su fasade ružne. Oni znaju koje su to zgrade. Gledao sam mnogo grada na Obilićem vencu, a to suvi centar grada. Ali da ne pričam o Obilićem vencu, ja pričam o Knez Mihajlovi. Šta je bre sa dve robne kuće u Knez Mihajlovoj koje ne liče ni na što? Ko to dozvoljava? Zašto se to ne rešava? Kaže, postoje sporovi. Ne postoji spor koji ne može da se reši. Mi to dobro znamo, tako? Evo, nama su dali odgovor na Novosadsku listu da je odbijeno u roku 24 sata. Znači, može. Zašto se ne potrudimo svi da nam grad bude lepši? Jel može ovaj grad da bude lepši? Može. A hoće biti nama lepše ako šetamo ulicom i vidimo nasmejane fasade, ali bukvalno nasmejane fasade, koje se bele, čiste. Hoće. A zašto mi nećemo da nam bude lepše? Zato što to nema ko da organizuje. Znači, mora da postoji neko ko će da pokrene tu akciju
ali koja neće da se završi rečima samo za lepši i čistiji grad, nego da stvarno bude tako. Zašto čoveka koji baci papir na ulici ne upozorimo da to nije u redu što radi? Pa ne mora on da podigne, podići ćemo ga mi. Možda će ga biti sramota. Možda će ljudima da se vrati osjećaj stida i srama za nešto loše što rade. Zašto ljude koji divljaju u saobraćaju, kako je Moskva to uspela da reši? Jer znaš da u Moskvi ne sme da se svira na ulici. Nema sviranja. Zašto? Pa zato što uznemiravaš ljudi okolo. Aco u Narodnom frontu pored porodilišta, kad legne onaj brat šofer autobusa na sirenu, znači ja ne znam, iskočio bi kroz prozor na autobus da ga pitam da li je normalan. Bio sam u sobi, otvoren prozor, neka vrućina, ludilo neko, ujutru. Pa ajde malo još tog vazduha da uđe u sobu. Leže u sobi četvoro dece u tri kreveca. U jednom su blizanci. Kad je lego na sirenu, kad su se ona deca trgla, kad je krenulo vrištanje, kunim ti se, ja sam hteo da izađem dole da ga iznesem iz autobusa napolje, da ga dovedem gore da uspava tu decu. Ne znam šta da kažem. Ja nemam komentara uopšte. Da li je moguće da je toliko odsustvo empatije u svima? Da li je moguće da smo mi prerasli i da smo postali ljudi koje ne interesuje niko drugi, nego radim samo ono što ja hoću da radim? Šta se desilo bez svojim narodom? Pa onda posle nađeš odgovor, upališ televizor, gledaš kako se ponašaju. Država je organizovala parove, farme, ne znam više kako se to zove, elitu. I onda država isto to ima u Narodnoj skupštini. Nema šta, onda nema, ja se više ne čudim ničem. Posle onog aco što sam video u Skupštini Republike Srbije, ja se više ne čudim ničem. Da, ti si i narodni poslanik. Yes. Sad, Boro, a to što piše na tim grafitima, tvoj stav o tome? Aco, šta god da piše. Malo pre smo rekli... Piše bojkot 2. juna. Malo pre smo... Nećemo na izbore, nema izbora. Ko su, aco, ti ljudi što pišu taj grafit? Pa, javno se deklariše ova stranka Đilasova i ne znam ko je još tu, Miloš Jovanović. Pa evo, ja bih pozvao onda gospodina Đilasa i gospodina Jovanovića da, pošto su to njihove pristalice, da oni organizuju uklanjanje tih grafita. Aco, svaki bojkot izbora 2020. godine je omogućio dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini Republike Srbije i donošenje potpuno pogrešnih zakona. I izmene zakona, koji inače ne možeš da promeniš ako nemaš dvotrećinsku većinu. Dvotrećinsku većinu u skupštini imaš samo ako im prepustiš dvotrećinsku većinu. Ne znam, jesu se oni sad dogovorili sa vladajućom strankom da im prepuste grad Beograd. Verovatno da jesu. Proko njih je, aco, sve dogovor. Nema tu više ničega, nema tog nacionalnog interesa na koji se oni pozivaju, ko mi smo veliki rodoljubi. Vi ste rodoljubi. Pa vide se rodoljubi, ne bi se tako ponašali, bre. Vide se rodoljubi, ne biste tražili ono što ne možete da dobijete. Vide ste rodoljubi, ne biste tražili nešto u vreme kada znate, ako se bude odobrilo, da će samo biti farsa da ste poslušani. Vi da ste rodoljubi, ne biste radili ništa što radite. Vi da ste rodoljubi, ne biste pričali da je Kosovo izgubljeno i da je to završena priča, jer za nas nikada nije završena priča. Za mene ne može da bude završena priča. I voleo bih da vidim tog Srbina koji će da potpiše da Kosovo više nije srpsko. Voleo bih da ga vidim. I voleo bih nakon tog potpisa da prošeta ulicom i da vidi, da čuje i da oseti šta Srbija misli. Voleo bih da vidim tog Srbina koji će se odrekne srpske istorije, koji će se odrekne Hrebeljanovića. Voleo bih da vidim tog Srbina koji će se odrekne Miloša Obilića,
da ga pitam kako spava. Kada mu u snove dođe pa ga pita šta radiš, bre ti. Voleo bih. Ali se iskreno nadam da se taj još nije rodio. Jer i ovo što je urađeno je previše. I ovo što je urađeno je odavno prešlo granice veleizdaje. Ovo što je urađeno je odavno prešlo granice časti, poštenja, nacionalnog interesa, rodoljublja. Ovo je prešlo sve granice i ušlo je u sferu koju mi ne znamo da objasnimo rečima. Ali to je njihova sfera, to je sfera gde se oni kreću, pa verovatno im je prijatno tu. Nama ne bi bilo, mi ne možemo energetski da uđemo u tu sferu. Znaš ona pravila iz fizike, orbitale, to su njihove orbitale. To su orbitale niskih vrednosti, to su orbitale velike energije samoljublja, samozadovoljavanja, to su velike energije protiv svog naroda. Mi nismo u tim orbitalama. Mi smo u onim normalnim. I nećemo da izađemo iz njih. Zato jesmo od glasa iz naroda postali snaga naroda i narod će pokazati sve. Neće biti ovo ACU sada izbori zadnji. Ne bi me čudilo da budu u septembru ponovo. Parlamentarni, misliš, ili beogradski. Pa zašto da ne? Mislim, svi. Zašto da ne? Pa ovo je skandal. Ovo ne može da se objasni ničim. Ovo, znači, svet se zgražava. Evropa se zgražava. Zovu me ljudi, šta se bre dešava ovo kod vas? Ja kažem, nemam pojma, stvarno. Pa jel izlazite na izbore? Izlazimo. Pa kaže, i treba. Pa naravno da treba. Treba ali za tri dana skupiti negde u nekim malim sredinama. To je nemoguće, jer tamo je mnogo teže organizovati ljude, ne zato što neće, nego prosto tamo svi sve znaju. Plaše se, brate. Da, i onda je potrebno vreme da se vidi da... Maco, mora da nestane strah, bre, iz političkog života. Mora da nestane strah iz izbornog procesa, bre. Mora da nestane strah iz demokratskih dešavanja u ovoj zemlji. Radio Televizija Srbije, javni servis svih građana Srbije, treba da postane javni servis svih građana Srbije, a ne sramotno sredstvo reklamiranja vladajuće stranke. To ne može da se radi tako. Ja plaćam pretplatu za taj javni servis. Ne gledam ga. Nemam šta da vidim. Aco, hoću predsednika Srbije, ne predsednika stranke, Aco. Ne zanima me stranačka opredeljenost. Ja nikada nisam bio ni u jednoj stranci. Ne interesuje me uopšte. Mene ne zanima politika. Mene zanima da možemo da radimo ono kako treba i da se radi onako kako treba. Da kada uđem u neku instituciju državne uprave i da mi nešto treba, da znam da ću to završiti, da postoji procedura da se to završi. A ne da idem da se raspitam koliko moram nekoga da častim da bi to završio. Ja to ne želim, bre. Kod mene pacijenti kada dolaze, nose zdravstvenu knjižicu i uput. I ništa više ne moraju da imaju. Moje ordinacije se ne otvaraju vrata nogom jer su kese pune. Pa rukama ne može da se otvori vrata. Zna se procedura. Odeš u dom zdravlja, zakažeš pregled, dođeš sa knjižicom i uputom, pregled se završi, ideš kući. Sad će ljudi reći, da, da, ali nije tako uvek. Pa znam, ali zašto nije tako uvek? Zašto nije tako svuda? Zašto domovi zdravlja u gradu Beogradu ne mogu da rade kako bi trebalo da rade? Zašto domovi zdravlja u gradu Beogradu nemaju opremu kako bi trebalo da imaju? Zašto neko misli da treba da se daju milijarde za neke ekspo i nemam pojma kakve gluposti, a Beograd nema kanalizaciju? Da li oni znaju da je Rimsko carstvo propalo zbog kanalizacije? Znaju to. Jesu oni sebe proglasili carevima? Šta oni misle da su? Večiti? Ne razumem uopšte. A gde nema kanalizacije? Nema je na Vračaru, bre. Nema je na Dedinju.
Nema je na Starom gradu na nekim mestima. Nemaš je na Dorćolu. Da ne pričamo o prigradskim naseljima. Tamo se čak o kanalizaciji ne priča. U Skupštini grada Beograda 2022. godine je bilo glasanje da se započne sa izradom plana izgradnje kanalizacije u prigradskim naseljima opštine Čukarice, Rucka, Velika Moštanica, Ripanj, Rušanj, tako dalje, tako dalje. Na naše zgražavanje je predlog odbijen. Odbijen je predlog da se krene sa planiranjem izgradnje kanalizacije u prigradskim naseljima grada Beograda. Ja sam gledao i kažem, ja ne verujem u ovo, je li ovo moguće? Znači, to je predlog u kome nema šta da se priča. Pa naravno da ćemo da podržimo planiranje i izgradnje. Naravno da ćemo da podržimo izgradnju. Oni planiraju silne milijarde za EKSPO da daju ACO u sistemu beogradskih elektrana u vreme grejne sezone. Se ukupna količina vode koja učestvuje u grejanju stanova u Beogradu tri puta gubi na oštećenja cevima na starim instalacijama i tako dalje i tako dalje. U jednom momentu će Beograd ostane bez grejanja, jer će da popucaju sve cevi. Zašto? Zato što nije rađen remont. Kada nije rađen remont? Nikada, bre, nije rađen remont. Zna se kada su, kao što svi na automobilima idu na redovan servis, uredno idu svi na redovan servis, ovde nije rađeno nikada ništa. To se sve krpi s konca, s konopca, pomoću štapa, kanapa. Idi, samo da preguramo još jednu sezonu. A da klepimo što više. Za nas. Pa koliko to para treba čovek da ima, da bi rekao, e pa stvarno mi je ovo dosta. Hajde recite odmah da znamo i nema problema ništa. Nikakvih problema nema, evo vidjet ćemo šta može da se obezbedi. Samo dajte, prestanite više da se... Mora se prestane sa nenamenskim trošenjem para. Treba da se prestane sa nameštanjem javnih nabavki, da se prestane sa zapošljavanjem ljudi koji nemaju veze s mozgom, bre. Nema firme u Beogradu koja nema 40-50 zaposlenih koji se ne pojavljuju na poslu. Evo, juče mi je došao prijatelj iz opštine Zemun. Kaže, 40-50 ljudi, 5-6 meseci nisu došli na posao. Šta radite, bre, vi ljudi? Znači, ti vidiš da neko ko prima platu isto kao i ti, a ti dolaziš na posao svaki dan, on ne dolazi na posao. Pa po čemu je on povlašćen? Ko su ti ljudi koji žive na teretu ove države? To su glasači vladajuće stranke. A to su ljudi koji drže vlast ovde, je li tako? To su ljudi koji ih održavaju na vlasti. Pa da li znaju šta rade? Da li znaju da urušavaju ceo sistem? Da li znaju da njihova deca neće imati iz čega da prime platu, jer su oni potrošili, a nisu zaradili? Jer su oni svesni uopšte svoje nesvesti? Oprosti im, Bože, ne znaju šta rade, jel tako? Pa Bog će da im oprosti, ali deca neće. Da li razmišljaju da li ima gladne dece u ovom gradu? Da li razmišljaju da ima dece koja se bore za vrtić? Šta se, bre, dešava više, ljudi, jeste normalni, bre, dajte, stanite. Čuj, potpisuju se sporazumi sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, potpisuju se sporazumi sa Evropskom unijom, potpisuju se sporazumi o neproizvodnji hrane, potpisuju se sporazumi da avioni mogu da lete preko nas slobodno, potpisuju se sporazumi da vojska NATO, a možda prođe kroz Srbiju pod punim naoružanjem i da ne odgovara ni za jedno krivično delo, niti bilo šta počinjeno na našoj teritoriji, nego je za njih nadležan njihov sud. Mi potpisujemo, mi smo potpisali sve. Mi smo postali kolonija, mi smo...
Zašto? Zato što imamo ljude na vlasti koje izglasavaju ljudi koji ne rade, koji džabe dobijaju pare i koji drže iste ljude na vlasti. Začarani krug su napravili. Svaka im čast. Kukolja imamo koliko god hoćeš, samo još žito da nam rodi, pa da vidimo gde smo. Ako budu opet bili rezultati takvi da mi snaga naroda bude ta koja treba da presudi, kako će da presudi? Pa valjda znaš, kratko. Pa ne odustajemo mi, Jaco, od onoga što smo pričali posle prvih izbora. Ovaj narod mora da nauči da postoji trenutno u političkom životu Srbije jedna opcija koja drži reč. To smo mi. Naravno, opcija da napravimo koaliciju sa SNS-om, ma ne da napravimo koaliciju sa SNS-om, nego da im damo kompletnu podršku da samostalno formiraju vlast u Beogradu i da svaki sledećim izborima mi glasamo za njih i da agitujemo za njih, je naravno da ponište sve sporazume vezane za predaju Kosova i Metohije. Znači, od Briselskog... Ali oni to ne žele. Od Dobrovacu sad nisam, pa ja nisam rekao da oni to žele. Ja sam rekao da nije da mi nećemo i da ne postoji opcija. Hoćemo. Evo, mi hoćemo da uradimo nešto, pa morate i vi da uradite nešto. Šta to nešto? Pa evo, lepo, poništite taj briselski i voskirski dogovor, na ovaj francusko-nemački, sve to poništavajte, vratite ovih naših 1800 policajaca dole, pod oružjem u uniforme u naše institucije, vratite mi opštinu Zvečan, Kosovsku, vratite mi tablice, vratite da dinar bude na Kosovu, vratite mi gazivode, vratite mi sve ono, predsjedniče, što ste rekli da im neće dati, predsjedniče, vratite mi sve ono što ste rekli da nećete dati. Evo, to hoću, to mi vratite i mi vam dajemo bezrezervnu podršku istog momenta. U protivnom, ne možemo formirati vlast zajedničku sa njima, možemo da formiramo samo samostalnu vlast, i ako im je stalo do Beograda, ako im je stalo da Beograd nastavi da funkcioniše, onda će morati bilo ko od njih da da nama manjinsku podršku za samostalno formiranje, a naravno mi ćemo izbor kadrova uraditi onako kako treba da se radi, to je javnim konkursima, tako da slobodno njihovi pripadnici partija slobodno mogu da konkurišu na svim radnim mestima ako imaju adekvatnu diplomu, adekvatni stepen obrazovanja, adekvatno iskustvo. Naravno da će biti primljeni i dobro, za vreme trajanja tog mandata na toj funkciji će morati da se odreknu članstva u toj partiji u kojoj jesu, zato što ne može ni jedan funkcioner i bilo ko ko je na mestu u bilo kom javnom preduzeću da bude član bilo koje druge stranke osim stranke grada Beograda i građana grada Beograda. Samo pripadnik te stranke može da bude i eto, mi ćemo tako zvati tu stranku. To je privremena stranka u koju se svi privremeno učlanjuju onog momenta kada krenu da primaju platu od građana Beograda i iz budžeta grada Beograda. Tog momenta oni postaju članovi stranke grada Beograda i moraju prema svojoj stranci, prema svom gradu i prema svojim građanima da se ophode isto onako ponizno kako se ponašaju sada prema svojim stranačkim liderima, da glasaju za svoj grad, da rade sve u korist svog grada i tako dalje. Ako građani Beograda žele da konačno u gradu Beogradu zavlada struka, pravo, briga za grad Beograd, briga za njih same i da krenemo svi zajedno da odlučujemo šta nam u gradu treba, šta nam je prioritet, i da učestvuju u odlukama koje se tiču grada Beograda, da učestvuju u odlukama da li želimo da posečemo svo zelenilo u gradu i sve da izbetoniramo, ili možda želimo da se grad zazeleni, da li želimo da nam se putevi grade kroz oranice koje nas hrane, da li želimo da prodajemo sve što je u vlasništvu grada Beograda u bescenje. Samo moraju da odluče šta žele.
Eto, ništa drugo. Ja ih ne pozivam da glasaju za nas, ja ih pozivam da izađu na glasanje. Ja bih voleo, Aco, sada da ceo Beograd izađe na glasanje. Znači, da izlaznost bude 95%. Onih 5% bih oprostio, zato što siguran sam da ima onih koji su na službenom putu, koji nisu tu, koji su možda nisu zdravstveno sposobni, a ne možemo stvarno da pošaljemo notare i overitelje svuda, jer eto, videli smo da ih nemamo dovoljno. Notara i overitelja ima samo da vladajuća stranka overi potpise, inače nemamo mi notare i overitelja ni za izbore dovoljno, ne može to tako. I voleo bih da se ljudi na ovim izborima ponašaju korektno, da ne učestvuju u krađi, prevari, obmani, zato što to nije u redu. To tako ne treba da se radi i ja sam siguran da će doći vreme kada to više neće, ne smeti, ne moći, nego kada to niko neće raditi, jer će biti svestan da to nije u redu. Program. Može li se, da. Mi nismo danas pominjali program. Program će moći, znači, svi da vide na sajtu, na sajtu Mi snaga naroda, dobro, to je .rs. Da, to nas maltretiraju non stop, kao kakav vam je program. Ljudi, nije bitan program, bitna je volja da se nešto iz tog programa sprovede. Evo, neka svi građani, ajde, evo, sad ćemo mi da objavimo taj program, nije problem nikakav. Jeste, to je program kako bismo mi promenili način upravljanja gradskom upravom, gradskim preduzećima, kakve bi bile ingerencije gradonačelnika, kakva bi bila odgovornost gradonačelnika, kome bi gradonačelnik bio nadređeni, a kome bi bio podređeni. Gradonačelnik bi bio podređen građanima Beograda. Gradonačelnik bi odgovarao građanima Beograda. Gradonačelnik bi bio u kontaktu sa građanima Beograda, ne sa telohraniteljima i u blindiranim kolima, sa blinkerima. Nema više blinkera, nema telohranitelja, nema blindiranih automobila, nema uopšte automobila. Ako će da koristi svoj auto, mora da bude neki mali auto koji ne zauzima mnogo prostora, a najbolje bi bilo da svi zaposleni u gradskoj upravi koriste gradski saobraćaj kako bi znali kakva je problematika ljudi. Znači, moramo da približimo ljude koji upravljaju ljudima koji koriste sve to čime oni upravljaju, da bi videli gde su im greške. I sigurno bi u početku bilo dosta problema, ali bi se ti problemi polako rešili. Koliki bi angažman ljudi sa ingerencijom promene i željom za promenama bio prisutan, toliki bi tako, u tom brzinu bi se problemi rešavali. I jeste, tu je program napravljen u nekih 16 tačaka, gde bi došlo do promena, šta bismo uradili, tu smo tačno naveli kako bi se sprovodile javne nabavke, tu su i neki statistički podaci kako izgledaju javne nabavke sada, kako se nameštaju, kako se javna nabavka raspisuje, ali tek pošto je nameštena, i tako dalje, i tako dalje. Tu su neki predlozi šta treba uraditi za poboljšanje života dece, za angažman dece, za poboljšanje sportskih aktivnosti, da decu odvojimo od tableta i od elektronike, da ih malo vratimo u prirodu. Pa tu su predlozi koliko treba da se pošumi, šta treba da se zazeleni, tu su i neki podaci šta je sve posečeno, kako izgleda to u zadnjih, od recimo 2010. godine, šta je uništeno, šta je devastirano od zelenila. Pa tu su predlozi, naravno. Mi smo stavili šta je problem i normalno stavili smo šta je rešenje. I nije problem nikakav, to će biti javno dostupno svima i mi pozivamo sve one koji mogu da utiču, da dođe do realizacije ovog programa, slobodno neka koriste. Ceo naš program, mi nismo sujetni, mi ćemo podržati sve to što neko bude što bude iskoristio. Normalno, ako ne budu pristali, da mi budemo ti koji ćemo te programe sprovoditi. I naravno, tu je i program kako smo mi zamislili da građani učestvuju u odlučivanju grada i da bit ćemo spremni da pitamo svakog građanina šta se misli o nekim velikim odlukama. Recimo,
šta građani Beograda misle o izgradnji Expoa, da li misle da je ta investicija sada neophodna ili možda misle da bi možda bolje bilo napraviti kanalizaciju Maloj i Velikoj Moštanici, Rušnju, Resniku, Ripnju, Rucka i tako. Da li možda to misle? Da li možda misle da i građani Vračara po jedinim mestima zaslužuju da imaju kanalizaciju? Da li možda misle da bi trebale fasade u Beogradu da budu lepše? Da li možda misle da bi trebalo da se izgradi dovoljan broj vrtića? Da li možda misle da treba da se obezbedi dovoljan broj parking mesta u Beogradu, pa ćemo lako za metro? Da li znaju da metro neće krenuti da se kopa još 2 godine najmanje, zato što nema adekvatnih mašina za izvođenje tih radova, a da zaposleni u metrou uredno primaju svoje lične dohotke? Pa ko su ti ljudi koji su zaposleni u metrou, koji primaju te lične dohotke? Koliki su im lični dohoci? Šta oni rade za taj novac uopšte? Da li misle da ravnanje onog terena oko Makiša stvarno zaslužuje toliko plaćanje? Da li smo možda mogli da angažujemo neku privatnu firmu koja će to da poravna za mnogo manje para i tako? Znači, sve tu imaju ispisano. Koja je problem, koja je rešenje, šta treba da se uradi, šta se radi, kako se radi, a kako bi trebalo da bude i tako dalje i tako dalje. Evo, konačno odgovaramo, eto, dragi građani, vi ste tražili da damo program i evo, na vaš zahtev mi smo program dali. Doktori za Beograd. U pripremi je, doktori za Beograd, tako je, u pripremi je softver preko koga ćemo se povezati sa svim građanima koji budu želeli da učestvuju u radu gradske uprave. Znači, spremni smo da sve predloge koji izlaze na Skupštinu grada Beograda 10 dana ranije objavimo, da budu javno dostupni svima, da građani mogu da daju svoj komentar, da učestvuju direktno u radu, da učestvuju u javnim raspravama. Sve to lako izvodljivo sada u ovo vreme elektronskih medija i brzog interneta. Jeste, Beograd je grad koji ima jedan od najboljih interneta u Evropi. Eto, možemo i mi nečim da se pohvalimo da su ovi nešto uradili. Da. Da kažemo, da se brže šire laži. Da. Interesantan je spot koji ste napravili, ti, doktor Nestorović, ste na... Misliš, onaj spot koji ne smije se prikaže ni na jednom javnom servisu, ni na jednoj televiziji. Svi nam kažu, mi nismo u obavezi. Vi niste u obavezi. A da li vi znate uopšte šta je vaša obaveza? Da li zna javni servis Srbije, radio, televizija Srbije, da je njihova obaveza da informišu građane Srbije o svim dešavanjima? Da li radio, televizija Srbije možda smatra da su izbori u glavnom gradu Republike Srbije možda interesantni građanima Srbije? Da li se možda radio, televizija plaši da će građani iz ostalih gradova Srbije prepoznati naznaku promena u glavnom gradu Republike Srbije koja bi mogla kao epidemija da se raširi po svim gradovima? Jel se toga plaše? Pa jel javni servis građana Republike Srbije servis vladajuće stranke u Srbiji i u Beogradu, ili je to javni servis građana? Sram ih bilo, bre. Sram ih bilo za njihovo ponašanje. I opet, jel tako, ne pretimo, nego im obećavamo, doći će vreme kada će biti sankcionisani zbog svog ponašanja. Naravno, od toga mogu da strepe samo oni koji mogu da budu sankcionisani. Neverovatno je što ti koji znaju da mogu da budu sankcionisani i dalje ostaju dosledni svom nečasnom i nedoličnom ponašanju, i mi ih pozdravljamo zbog toga. Svaka im čast. Oni su dosledni u svojoj nečasti. Dobro. To je njihova odluka, ne naša. Da. Taj spot se može videti ako se ćirilicom na YouTube-u kuca operacija na vodi, mi snaga naroda. Pa ne, dovoljno je da ukucaju mi snaga naroda da izađu na YouTube kanal. Jeste, dobio je naziv operacija na vodi. Po meni baš i nije jasno zašto operacija na vodi, zato što Beograd svakako nije samo Beograd na vodi, jeste. Svi problemi kreću, tu je došlo do... kada je nadleteo kulu Beograda na vodi, pokvario se Beograd. Oni su pokvarili Beograd. Mi ćemo da to
zalečimo, lečimo koliko budemo mogli, a građani Beograda će da pomogne da dođe do totalnog izlečenja promenom svog ponašanja i promenom stava prema ovom gradu. Koji je to srećan broj koji treba... 7! Pa to je kao na lotovu, da. Tako je! Ako želite da osvojite sedmicu, glasajte za sedmicu. Da, ljudi ne znaju da je 7 stvarno jeste magičan broj, zato što označava čovečanstvo. I deljiv je samo sa sobom. Jeste. Da. Broj 3 i broj 4 su muškarac i žena i zajedno kada se muškarac i žena spoje, dolazi do stvaranja čovečanstva. Tako je bilo, tako će i ostati. Hvala ti mnogo, Boro. Bogu hvala. Vidimo se uskoro i da kažemo gledaocima, dakle da mogu da vide i na sajtu misnaganaroda.rs, da ne bi došlo do zbunjivanja, da ima mnogo lažnih lista po Srbiji. Jes, pa nema veze. Ali samo jedna lista nosi ime profesora Branimira Nestorovića. Da, znači samo gde je ime doktora Nestorovića, to je pravo, ostalo su sve su radili, liste. Ovi su tamo u Nišu su napravili glas. Glas naroda je snaga naroda. Glas naroda je snaga naroda. Da. Ovi su u Čačku napravili mi za Čačak. Šta vam je ljudi? Ali, Aco, mi se tome ne protivimo. Znači, mi kada kažemo mi ne mislimo samo na nas. Mi mislimo i na njih. Mi mislimo i na njih da će se i oni priključiti u promenama koje će dovesti do boljeg sutra. I mi pozivamo sve. Dobro. Ajdemo svi da učestvujemo, zato što zajedno smo jači, zajedno dobro, možemo sve. Ali Boro, ako neko to radi, on ne misli ovako kao ti, on misli samo na sebe. Pa mene da bi ne iskoristio Aco, taj mene naziv, interese. Da bi, kao neki kanali na YouTube-u koji koriste naše slike, pa naš logo, pa naš font. Pa nemaju, Aco, šta i tako da. Ne znaju. Ne znaju. Mislim, Aco, i ja kad sam kretao u školu, nisam ništa znao. U stvari, znao sam svašta nešto, tetka me naučila, ali sve ovo što sada znam, ja sam naučio. I oni sada, isto oni koriste sve to naše, zato što oni to nemaju i ne znaju. I onda će oni da nauče, pa će možda oni nas da nauče nešto. I nije problem, mi smo spremni da delimo. I da učimo. Ali smo spremni da delimo samo svoje. Nismo spremni da delimo ono što pripada narodu Srbije, nismo spremni da delimo ono što pripada građanima Srbije. To što pripada narodu i građanima, odlučit će narod i građani. Ono što pripada nama, možemo da poklonimo, nema nikakvih problema, to će samo ukazati da li smo mi toliko druželjubivi i da li smo toliko darežljivi da smo spremni da podelimo ono što imamo, ali ono što pripada građanima Republike Srbije mogu da dele, da poklanjaju i da daju samo građani Republike Srbije. Nemojte poklanjati tuđe, stići će vas Lazareva kletva. Pa ko se plaši i ko se prepoznaje, neka se plaši. Mi smo tu gde smo. Idemo dalje. Hvala ti, Boro, mnogo. Bogu hvala. Hvala vam na pažnji, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, ostanite uz nas, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.